Dobro, da iskoristim priliku da vas pitam o redovnim aktivnostima i da vam prenesem zahvalnost direktorke škole Dušan Radović, Nataša Branković. Vaši ljudi su jutro postavili košarkaške table koje je donirao sportski centar, tako da nije ovo prvi put da komunalac, ja sam tako i napisao, priskaču u pomoć kad nekome nešto treba. Jeste. Dakle, mi gledamo pre svega da uradimo onaj deo koji nam je zadat kroz program, dakle mi imamo jasno definisano šta moramo uraditi u toku godine i razvijeno kroz dinamičke planove šta u kom mesecu, čak i u kom danu malte ne treba se da uradi, a van toga svako neko slobodno vreme mi radimo, pomažemo svima i školama i mesnim zajednicama, selima. Trenutno eto, stigla je taj tarup, taj priključak za skip kojim kosimo one bankine. Evo smo danas prema Poganovskom manastiru, da, taj ulaz i do Sukova i od Sukova sve do Poganovskog manastira želimo da te bankine sredimo. Već smo radili kružni tok, radili smo ovaj put za Gnjilan. To nam jeste u programu, ali ne sa tom dinamikom i tolikom aktivnošću, ali ta mašina radi brzo, pokazalo se da može da lepo sređuje te bankine i verovatno ćemo raditi to tokom celog leta. Tu je i Vojnegovac i Petrovac i mnoga sela koji imaju problem sa tim uraslim bankinama, sa granjem i tako dalje. Pirot je postao grad cveća. Vi ste mi jednom rekli jednu cifru koliko ste posadili samo cveća, koliko zelenila i tako dalje. Vi to nastavljate? Pa da, 50.000 komada cvetnog rasada, 50.000 piroćanaca, svakome po jedan cvet s naše strane. Pa dobro, to se već ustalilo, dakle to je postalo tradicija. Gde je sad akcija, gde najviše radite? Dodavat ćemo mi to svake godine, a trenutno je i sada i prethodnih nekih 20-ak dana je intenzivno košenje. Vreme nam nije išlo na ruku. Neke površine smo tretirali već i 4-5 puta. Tako da je to što se tiče zelenila, sadnja tog cvetnog rasada i košenje tih naših zelenih površina. Parking servis intenzivno radi na obeležavanju horizontalne i sređivanju vertikalne signalizacije. Već su pešački prelazi urađeni, idu srednje linije. Svetiljke popravljate? Da, imali smo problem za vikend nešto u ulici Save Kovačević i na Keju. Tu se intervenisalo, mislim da je to otklonjeno. Kao i svakog dana, puno posla. Svako godišnje doba ima svoje karakteristike. Tako.